Pozdrav, kanal Bakine kuhinje. Danas pravimo jedan gala doručak. Aha, deca će vam biti zahvalna za ovo, obožavaju. 3 jaja, 200 ml jogurta, 50, ne morate se, ulja, jedna kašika grize, jedna kašika brašna, pola praška za pecivo. Izmešamo. Imamo jednu koru koju ćemo premazati samo sa uljem. Preko te kore dodajemo drugu koru koju premažemo sa ovim firom koji smo izmutili. Dodajemo u svaku koru po 3 kašike. Tri kašike je sasvim dovoljno. Preko dodajete treću koru. Koju također premažete sa 3 kore, sa 3 kašike. Pričamo o tankim korama. Ukoliko su kore punije, vi onda stavljajte po manje kora. Stigli smo do četvrte kore. Dodajemo sad kečap. Narez koji imate. Kačkavalj. I stavite po neki krastavčić. Thank you.
preko toga neizbježno oregano. Ponavljamo isto kao i kod prvoga. Evo je pizzerolnica, gotova je u plehu. Malo smo je prelili sa ostatkom što je ostalo i posuli sa susamom. Idemo u rednu na 200 stepeni jedno 45 minuta. Pa se vidimo. Deca će skakati od radosti, da, da. To je omiljeno. Jako, jako dobro, jako ukusno, nemojte se dvomiti ni jednog momenta da ovo napravite. Mi vas pozdravimo sa kanala, čujemo se sutra ponovo sa novim receptom. Zahvaljujemo se na gledanju, nadam se da ćete probati, da ćete nam ostaviti neki lajkić i da ćete se prijaviti na kanal. Ljubim vas, do sutra.